Koja su najefikasnija sredstva za kontracepciju? Pa ovako, ne postoji idealno sredstvo, jer, da budemo jasni, naš pristup je selektivan. Znači, pre svega, ta žena, devojka, kako bi možemo je kako god nazvati, mora da prođe neko sito i da se definiše šta može, šta ne može. Postoje situacije gde je oralni hormonski kontraceptiv, odnosno tablete kontraceptivne u narodu i ovako zvane, su najidealnije, gde je u nekim godinama spirala rešenje, naravno prezervativ u nekom periodu kada ne može ili kada je kontraindikovana primjena bilo tableta ili spirale. Inače, 100% siguran kontracepcija ne postoji. Postoji taj sistem koji se zove double dutch, gde se koriste dva kontraceptivna metoda i onda se to smatra 100%. Tako da se smatra i tvrdi da, recimo, kontraceptivna tableta plus prezervativ je 100%. Znači, moguće uvek iz nekih razloga, znači, tableta je sjajna, ima dobar Pearl-ov indeks, sve je to dobro, ali je moguće da iz nekih razloga, da li ona imala problem sa varenjem, proliv stomačne tegobe, jela više biljne ishrane i tako dalje, bila smanjena apsorpcija hormona, palo je dejstvo, pila je neke lekove i tako dalje, uvek je moguće. Znači, 100% su sigurno samo dva kontraceptivna sredstva primenjena paralelno. I možda da zaključimo, da li po vama bolje i bilo kakvo kontraceptivno sredstvo nego nasilni prekid trudnoće? Pa to smo već rekli na početku i slažem se, apsolutno kažem da je to najtužniji, najnesrećniji način planiranja porodice. Moram da kažem da naravno kiretaža, odnosno prekid trudnoće medicinski je nešto mala ginekološka i velika ginekološka operacija koja može da ima neposredne, rane i kasne posledice. Naravno, to veoma su retke i gotovo isključene u današnje vreme, ali moguće su, a i u etičnom smislu smatram i jeste, ne treba da dođe u 21. veku u zemlji Srbiji do neželjene trudnoće.